ne mogu da ustajem, ne mogu da radim. A šta tebe muči? Muči me, Ana, to što on je ovo uradio, on je ovo napravio, sad kao moj žal, žali, ide tamo, drži. Kako prvo razmisli, prvo što nešto odeš, pa onda. Ona će svaki dan da bude ovako. Svaki dan, znači, ja ću da gledam kako ona dopada na sestru, kako on ide, donosi, prinosi, on žali, kao žao mu je sad. Ja, onda ja sam tu koja sedi ovako, gleda to, ono dođe kod meni, ovako. I tako mesec dana, još. Ali ne, samo je njemu teško. Znaš, nikome, samo je njemu. Nemaš lik za glavu? Ne. Mama si ima super. Kaže mi da sam mu rekao da sam mu da ti propasio. Jes, propasio mi je život. Ko? Toba, Radana. Što ti je propasio? Jes. Propasio mi je život. Tebi? Da. Što ti je propasio? Pa, najgore osim nas. Pa tebe on je ispao, brate. Ona? Što ona? Nije on ispala najgore, ona ispala. Super mi. Što je ona ispala najgore? Unče. Nije ona ispala. Što je ona ispala najgore? Pa eto, vidiš tako. Vidiš se kupa i alo. Ona nije terala s puškom da bude sa njom. To je brad, nije ona najgore. Pa se osjeća da je ona stala između nečega. A to ne mora znači. Nije što ga ona nije stala, njih dvoje vidi koji je. Ti s njega, brate, Luna? Ti si njega spasila, ja ti se kunim, brate. Ja sam ga spasila, ali ti izgleda kao da je sreća. Ti izgleda kao da je sreća. Sačekaš mjesec dana. Ti izgleda, ne, neću da čekam ništa više, bre. Niko, znači nije sreća, nije sreća. Folira se da je sreća. Sedi pored mene kao neki ovaj mikrofon, bre, ovdje. To nije moj dečko više. Luna, ne priča opet gluposti tebe u besu i... Nije bes, Filipe, brate, ja to što ja čutim, što se pola znači da se okej. Okay. Sačekaš mjesec dana, pa onda reci to kad ideš napolje. Ona će sa svaki dan tu da pada u neto, da povraća, da to treba da ga nekada ne griza savez, brate. Veruj mi da si ga spasila, brate, veruj mi da si ga spasila. Nisam ga spasila, nisam. Jer je ova zlo. Sve je propalo, ostalo je samo što da radite. A ti iskuliraj te, bre, kad ideš napolje, sve će biti u redu. Neće biti, ovo se ni napolje, bre, neće završiti. Ljudi, šta je s vama, ja znam, prolazila sam kroz to sa roditeljima svojim. Luna, ne pričaj. Trpela sam to godina, bre, maltretiranje. Ne, ne možeš da porediš tvoje roditelje i ovo. Mogu, zato što to kad... Kad ostane nešto, u tome nema kraja, nema. To je stvarno kraj, ne bi dolazilo do ovih stvari. Takve su okolnosti. Ma kakve, ne mogu ja to da provjerim. Ovdje će se pretuvačiti pogrešno. Evo da ne ode... Da je priđe, da je priđe, ona će da pohisteriše. Da ne priđe, bit ću ti se prezumiti. Nije to pravo, on je doveo do ovog da se ovo desi. On je juče, oni su se juče, da on nije, se sađu sam, ne bi bilo ovog. On nju nije doveo do toga. On je, ja sam bilo vam u... Znači ona svaki dan da pada u nesu, da povraća, ja to treba da gledam i da se ubijam. Zato što je ona njega i dalje. Stvarno? Ne, ja baš mislim da ne. To kad sam pričala, svi sam mi govorila da ne jeste. Šta, a šta da uradim da nje bude lakše? Razmišljam se da li da se vratim. Ono što ti nju što da gledaš, šta njema da gledaš? Gledaš sebe i njega. Evo, ako će sve da bude, ako će sve da budu srećni i za drugari, i ona, ako će da bude... Izdržat ću mes dana sve, samo da bude svi posljednje, ja ću istrpati. Ko jebe nas ovdje, izvinjimo, volim te. Gledaš sebe, gledaš njega. On je taj koji... Ne gledam njega nesrećnog po ceo dan. Šta gledam? Nemoj za Lunu. Neću da se našao. Anabeli je obećala da ću da te čuvam. Mama, zašto si me pustila? Pošto sam obećala da ću da te čuvam. Pošto sam rekla da neću da dozvolim. Šta si pustila u ovoj pakao? Luna, aj slušaj me, Luna, aj stani. Luna, čekaj, stani. Obećala sam da neću da dozvolim da pustiš suzu. Luna, aj se smiri. Filipe, aj pusti, znači došla sam da je kažem nešto. Ajde, kaži da ne priča gluposti ovako kad je hirovita i ube. Aj, molim te, Luna, aj, molim te da saslušaj te. Nemoj ko ja da pričaš sranje u besu, brate, iskuliraj. Saro! Slušaj, bolje samo plači i čuti da pričaš gluposti, samo da iskuliraj. Ako ti se plači, plači samo da pričaš gluposti. Saro!
Da nisi dobar čovjek, nikad ne bi zapakla, nikad se ne bi osjećala krivom. Saro! Sarito! Šta tebe, Luna, zabolite dupe! Ti nećeš razmišljati o nama, ni mi nećemo o tebi. Ti nećeš vidjeti nas više, što možda ćeš meni. Vidi, juče kad sam ja... Svi mi prilaze pričaju, znaš. Ti nisi normalna, tvoj život će s njim da bude loš. Vidiš da on ono, ko ti to kaže? Ja to slušam, oni se vole, oni ovo, oni ono. Što tebe boli? Možda neko namjerno radi da bi tebe tako napravio. Luna, pa brate, ovi... Znači, bitno mišljenje od mene, od Sanje i od... Boli te dupe. Od nekog ovdje. Jel ti bitno mišljenje? Šta je, upoznala sam u septembru, izaći ćemo odavde, pitanje ko ćemo se družiti. Nisam dovoljno jaka da izdržim više od mjesec dana da gledam to svaki dan. Znam da će da bude svaki dan, znam. Jedino što slažem je da kad izađem to neće tek tako sam. Istina. I ona će upravo, ali imaš svoju porodicu pod napoljom. I ne moraš da se baviš tim napoljom. Da vas porodiš ovdje napoljom. Slušaj, ti znaš ko si, šta si. Znaš ko te odgajao i kako te odgajao. Ti si imala savršeno djetinjstvo, savršen život, imaš ga i dalje. On kaže, više ne možeš da izdržim od rane, mozak od tebe. Prosto si došla u situaciju da sama krojiš svoj život, ja prvi put u životu sama odabereš svoju odluku, znajući koliki rizik to nosi. Da li je moguće? Ti, moraš da shvatiš da ti se nalaziš u ovakvoj sredini gdje će ljudi uvijek da osude, što kaže Ana. Ako nisi otišao, što nisi otišao? Ako si otišao, kako si mogao prema Luni? A ti ako nešto kažeš loše, ona će ispadne, ti nemaš pravo, ti si njima rastrojan brak. Nisi ti rastrojan njima brak, shvati jednu stvar. Čim se treća osoba pojavi u odnosu dvoje ljudi, tu ne funkcioniš u njih dvoje, to nema nikakve veze s tobom. Shvati već jednom da nema zašto ti grize savjest. To samo govori o tome da si ti dobar čovjek. Znaš koliko... ...mojim drugovima. Ona mene sa njenim. Koga? Nadežda. Savjest je... Ići ćemo na more. Sljedeće godine, ne ovdje, sljedeće. Ti knji kako je tebi. Ti si ta koja kalkuliše, ti si ta koja smiruje jedno i drugo. Pričam s njom 5 sati, njenu mužu, ona priča, stopila se dok priča, ja slušam. Ali, Luna, ali ja, ti ne možeš... Ja sam bolesna. Što si bolesna? Ja sjedim i slušam i pričam s njom 5 sati. Ali što si bolesna, što si ti zaljubljena, što ti to radiš zbog čovjeka koje goliš, šta je tu loše? Šta je tu loše? Samo da bi njoj bilo lakše da se istrese, da se ispače, da priča sa mnom, jer znam da ju znači, jer znam neke stvari koje ona ne zna, šta je on radio kada ona nije vidjela i to. I ja da odem kod njega njemu ispričam. I ko ne psiholog, ali ja ko retar ne. I onda ja odem kod njega, ajde da pričate vas, pa ona neće. Onda ja odem od ona kod njega, pa nastane haos, pa ovo, pa ono. Luna, ti treba da se držiš apsolutno van cijele te priče. Ne ispravljaj krive Drine. Znam da ti je teško, znam da si dobar čovjek, sve znam, ali drži se dalje. Kad se njih dvoje svađaju, ti se skloni. Ne komentariš i ne savjetuj ni jedno ni drugo. To su njihove stvari. Jer ćeš uvijek ti na kraju ispasti. Izvući ćeš deblji kraj. Ni kriva ni dužna. A i njemu ću reći sad neke stvari. Jer ja sam čutala, jer se povukla cijela situacija zbog svega toga i sad ću njemu da kažem ja neke stvari. Kao neko koga zna spolja. Sljedeći put kuljam ti se, bude li ton na tebe digo, ja ću mu reći udariti šamar. Vediš on nju na ton što mi ne vrlo. Nebitno. Ne treba da diže ton. On treba da sedne i priča mirno i normalno. Završili smo, kaže. Neko mi smo završili. Neka, rekao da ste završili, znaš i sama da ćete se pomiriti do večeras. Ne seri ti, znaš. I ti znaš da ćete se pomiriti do večeras. To znaš da od te priče nema ništa. Znaš da ćete se pomiriti, vas dvoje se volite, to je evidentno. Ovdje je jedini problem u tome što dvije žene vole jednog čovjeka. Da, eto. A jedan voli jednu, a prema drugoj još će grižu savjest. I to je osnovni problem. Pametan si ti pametan. Viš, ovo je sad odlično. To je osnovni problem. Hajke, ko se ostala za bezeknuta. To je osnovni problem u cijeloj priči. Njega grize savjest prema Kiji i zato čuti. I čuti i neće da odgovori na njene prozike zato što zna da je povredio, zna što je uradio. On je kriv, nisi ti tu kriva ništa. Ti ja misliš da on sad tek sve sta što je... Ti si slobodna devojka, ti imaš... Ti si slobodna devojka, imala sam pravu iskrivu. Ja vidim njemu očima, ja neću da se vratim. Ženom, volim ovom. Zna
ali ne volim. A kaže, sve stane što je izgubio. Da, ali i uporno se to ponavlja. I upravo ona na njemu sad to rekla malo, kao da se znala. I ona je shvatila stvar. Ali niko ne osporava da se slobodno zaljubio u Lunu. Ljudi, i strast, i ali vi isto morate shvatiti da njihov brak, njihov odnos nije funkcionisao i nije stavljeno... I nije kriva za raspad njihov brak. Ali ne, nije uopšte. Nije funkcionisao i pre tebe. Nije funkcionisao pre tebe, mnogo pre tebe. I ne treba da osjećaš grižu savesti. Ni sekunde jedne. Ne treba da osjećaš grižu savesti. Ako misliš, rekla sam ti već kad sam ušla, da mi je Ana rekla, da mi je Anja rekla da ti kažem da nema potrebe da razmišljaš o tome da li si obrukala nju i Gagija. Oni te podržavaju 100%. I Gagi, i Janja, i Andrej, i ti to vrlo dobro znaš, i tvoje sestre, i svi tvoje prijatelji. Meni je rekla, tebi je dajem na čuvanje, tebi je poveravam da je čuvaš kao sestru. Meni je tako rekla, nemoj da plače, kako god je teško, budi uz nju. Meni lično. I šta sad ja da kažem Anji kad izađem, kako da je pogledam oči, zato što ti plačeš, zato što se nerviraš zbog nečega što nema veze s tobom. Ti nisi radna ništa više. Prvo, ti si slobodna djevojka bila kad si ušla ovdje. To je prvo. Druga stvar, ti si ispala najhrabrija od svih nas žena, jer si prva ostaje kao ja sam se zaljubila. I svaka ti čast na tome. Opet kod tebe je moja gumica za kosu. Nije, ovo je moja gumica. Moja bre, majka, tražila sam svoju. To je moja gumica, bila kod mene. Da ću ti poslije. Pa ne znam, bila je kod mene, bre, naš koliko dugo. Treća stvar koju moraš da znaš. Uvek, svi mi imamo ljude koji nas podržavaju, ljude koji nas osuđuju. Šta će ova djevojka da kaže? Ušla sa dečkom u zadruzi, shvatila da je biseksualac, pa jebem ti sunca pre 5 miliona ljudi. I šta da kaže sad? Šta kuka? Šta si uradila? Čaki, da ću ti, čaki. Ti nijedna sam da nije zutra rastaviš neko blanice. Znaš šta radi ljubavnice? Ti to vrlo dobro znaš. Šta radi ljubavnice? Ti vrlo dobro znaš šta radi ljubavnice. Imam sunce u očima, mesečinu u postelji. Imam tebe. Ti nijedna sve, ti si mogla njega da izmanipuliš da ti napali dete, uvatiš na dete, ko što radi 90% žena, ti to nikad nisi mogla. Ti si mlada, život je pre tebe. 22 godine. 22 godine. Ja sam s 22 godine krenula živjeti s onim ostrovom. Pritom ona ima sve predispozicije da uspe u životu. Kajem se što sam mu dala 3,5 godine svog života na takav način. Ali nemoj da se kaže, ja sam ne kažem što sam bila s njim, a se kajem što sam dozvolila neke stvari sebi, prema sebi. Ako ne uspe, ne uspe. Ako uspe, uspe. Ti znaš da si to uradila od srca i znaš da si uradila iskreno. Pa šta? I njima se raspo brak. Ako tebi uspe veza, uspe. Ako se raspadne veza, raspadne. Šta sad? Nije ti bilo suđeno. Bilo ti je suđeno, ovo prožiš da naučiš nešto, gledaj kao lekciju. Da naučiš da poštuješ sebe. I kraj priče. Nema potreba da se opterećuš glupostima. Ovo su gluposti, ovo nisu stvari koje tebe treba da se tiču i stvari zbog koje ti treba da osjećaš grižu savjest. Ti ništa nisi uradila loše. Da je on jedne sekunde rekao, ja imam emocije prema moje ženi, ja ne znam da li volim tebe ili nju, e onda bi imala pravo da te budeš skenjena. Ja ne mogu vas dvoje da shvatim, vas dvoje se toliko volite, toliko ste sigurni u svojoj ljubavi, upali ste u depresiju oboje. Smo sigurno ne bi stalo dešava. A upali ste u depresiju oboje. No stop ste sjebani, skenjani, depresiju, čuti bre i volite se ako se volite, ako je... Ja da ovdje imam nekog koga volim, jebalo bi mi se da li ima 5 ili 6 žena ako se nas zove volim, ako se nas 100% sigurno našu ljubav. I tu se svaka priča završava, vas doista u depresiji non stop. To nije dobro. Zato što smo u ovoj situaciji. Ne, niste u ovoj situaciji, nego vas dvoje treba sentiti i razmislite šta hoćete jedno drugo. E to je poenta cele priče. Svataš? Nema zašta ti krize savjest, nemaš zbog čega se osjećaš loše. Stvarno mi nije dobro ako može, jer on ti je dao krila, on je taj koji isto rekao, ja volim Lunu, ne volim svoje žene. Poglavica me uvatila i glava mi puca. Ti si ustala i priznala, ja sam zaljubljena, ti si rekao, ja sam s njim u vezi, ti si ustala, ti si rekao, ja sam zaljubljena u njega. Imaš pravo, budeš zaljubljena ako hoćeš. On je taj koji ustao i rekao, ja svoju ženu ne volim, ja volim Lunu. On je taj koji treba rešiti problem s njom, a ne ti. Vas dvije ste se svojski potrudile i zbog sebe i zbog njega da budete u korektnim odnosima, što je sasvim okej.
to što ljudima izgleda bolesno, što je ovako, onako, to je njihov problem, nije tvoj. To se zove civilizacija, to se zove razgovor jedne, dve razumne, normalne, srele žene. Ona njega voli. Kija njega voli, ali to ne treba tebe da dotiče, jer ti vrlo dobro znaš da Sloba nju ne voli. Ako ti misliš da Sloba i dalje nju voli, onda imaš pravo tako da misliš. Ako ti njemu kažeš, ti voliš Kiju, ti ovo, ti ono, ti kaže, prodre se na tebe i kaže šta više da uradim, da ti dokažem da volim tebe, zašto ti dalje praviš dramu i sebi, samo sebi praviš problem. Samo sebi praviš problem i sebi praviš tenziju. Bud, šta ne možeš da gledaš? Meni niste mi jasni oboje. Svaki dan će to da bude. Dobro, bit će danas, bit će sutra, bit će preko sutra, smirit će se ona, smirit će se ona. 31. maja, ovdje se klavimo što hoćeš. Dobro, a što onda onda raskini? Onda stavi tačku. Pa nisam ni u vezi mjesec dana. Pa onda stavi tačku. Ne ozbiljno veze. Onda budi zrela i izaberi ono što je bolje po tebe. A ne po njih dvoje, ne po njega, nego po tebe. Evo ja ti sad pričam stvarno kao rođenoj sestri. Isto što bih rekao moje sestri, moje najbolje veci, govori mi tebi sad. Izaberi ono što je bolje po tebi. Misliš da mene ne boli, misliš da ja ne volim momka koji me ostavio zbog zadruge. Duša me boli, sve me boli. Ti nisi čovjek za mene, nisi me podržao u onome od čega ja živim. To je kraj priče, ti nisi za mene. Nisi me prihvatio tako kako ja sam. Kraj. Da te volim više nego što te volim. A to je već stepen zrelosti. To je stepen zrelosti. Moraš uvek, moraš da naučiš da gledaš samo sebe. To šta će biti kad izađe. Mene to brine. Hoće se završiti kakav izređen. Ljubavi, ti si ovdje sam. Lopne, nećete biti, neće biti u samo gdje je ona. Halo, ti nećeš morati da spavaš pred nje, nećeš morati da gledaš kako pije kafu, nećeš morati da gledaš... Lepo, neka advokat vaš sređuje to sa njenim advokatom ili sa njom, nemajte nikakvu komunikaciju ili bilo šta. Drugačije je to porodice, tamo ideš, razumeš, ovdje si zatvoreni. Druga stvar, ti vrlo dobro znaš koliko tebe tvoja majka voli, koliko te podržava, koliko te otac voli, koliko te podržava. Ja znam, ja sam sa njom pričala 24 sata. Ja znam. I nemoj to da radiš jer njoj sad cepaš srce. Znaš i sama koliko ste vezane vas dve. Ako ništa drugo, svaki put kad ti je teško, samo pomisli na nju. I njoj teško i da joj ona sve uradila da ti pomogne. Ne, meni je rekla, ja sam nju mogla da izvučem iz svega. Neću, hoću te naučiti da odraste. E, ovo ti je takva lekcija da odrasteš. Samo gledaj na to da ti je lekcija da sazriš. Situacija koja će te natrati da devojčica postane žena. Samo tako gledaj. Možda zašto više... Zbog depresije. Gdje god da je otišao, pusti ga, nek se ohladi. Pusti ga, odvojite se malo. Razdvojite se malo. Sedi malo s nama, pij kafu, priča s nama malo. Sedi malo s drugim ljudima. Zalepili ste se jedno za drugo kao da ste pupčano vrpca vezani. Bićete zajedno na polju, skulirajte malo. Normalno će se svađati 24 sata, potrošili ste sve teme. Ne znam više o čem pričate vas uve. Odvojite se malo, bre. Šta je problem? Se plašiš ako ćete se odvojiti da će vam se pomiri s Kijom? To je problem. Jo, znaš, da si li pola najveću glupost ikada. Pa, zato što pitam. Si odvojite. Pa onda se razdvojite malo. Pa ne, to... Razdvojite malo i skuvirajte se jedno drugo malo. Ne u smislu da raskinete, nego prosto ti... Ima, bate, imaš nas tu, mi smo ti djevojke, tu sedi s nama, popi kaf, popi sok, popi nešto, ples nama na bazenu. Nek ide onaj bles nekim trećim na bazenu. Razvojite se bre malo, cirkulišite malo, funkcionišite ovdje u ovoj zadruzi. Ne, me žao što mu sad rekao, tu ništa se mišlja. A dobro, to ćete večera se pomiriti, ajde, pusti sad, nek se i on ohladi malo. Žao nekad nije, znam da njoj je teško, ali opet ne znaš što ja uvijek nekako ne znam zašto, pogotovo nije to. Znači, on jadan i nešto je počeo da viče, ali ne viče, nego pokušao da ti objasni. Uša ti objasni. Moraš i ti malo da naučiš, ne da spustiš loptu, nego da moraš da naučiš da proceniš u kojoj situaciji šta treba da kažeš. Ja znam da si ti pukla, da si ti ovdje, kako više, ti si bukvalno zid između njegove. U svakom smislu te reče. Misli na sebe. Misli na sebe. Neka ga pusti da se iskulira. Pa onda neka sedno neka razgovaraju. Sada ako bude ušla, opet će bude svađa. Neka se iskulira, pusti. Nije ni njemu lako. Ovo nije dobro, ubi ga savest. Ubi ga savest prema Kiji. Nije dobro, Kija se raspada.
onda mu loše što posveti nekad ki vremena ne posveti njoj, pa ne zna gde će, na koju će stranu. Nije njemu lako. Njemu se najviše život okrenuo. Njemu se najviše okrenuo život. Izgleda kao da ne zna šta hoće, to me najviše ne. Nije da ne zna šta hoće, shvati grizeka, savest, zato što je i on dobar čovjek i svestan je šta je uradio, na kakav način. Zato što je sve stvari iskupiti. Ti mora da budeš jako svema ovome, znaš, bar ti njemu da natežavaš ovo. Znam da tebi nije lako, ni malo, ali lako će biti još gore. Imaš nas, evo imaš mene, priče sam. Kako god ti je teško priče sam, probudi me. Razumeš? Ništa ne kaže da moraš da pričaš, samo sebi. Ti će da moraš. Ili će on sad još više... Gde je on? Gde je on u pubu? Ja mislim da je u pubu. Ali u pubu? Ne znam. Ne znam gde je. Razumeš? Kad god ti bude teško, slobodno. Kad god ti bude teško, kad god nemaš kada počeš da će se istreseš i da dokažeš da tebe teško, pođi kod mene. Slobodno, u bilo koje dobro dan, znači probudi me, bilo što. Čekaj. Došao.